Naš dan počinje vrlo rano, s obzirom da Nađa ide u vrtić. Budimo se ranije da bih Nađu pregledala, u smislu da vidim da se nije pojavila neka nova bula preko noći. Ona mora da se probuši, da se iscedi, da se promene flasteri koji su se pomerili tokom noći. I to traje poprilično. Onda Nađa ide u vrtić, bude tamo sa decom, dođe iz vrtića, onda je slobodne aktivnosti, neko vreme, onda opet imamo kupanje, previjanje, to traje već po par sati. Šta? Kako ću to skinem? Skineš? Evo. To je naravno sve za nju jako bolno, ona plače, ne voli, razumljivo. Tako da ona, eto, veći deo dana provede u plakanju.